Hvala. Evo, dva dana pričamo, juče i danas, u ovoj raspravi o medicinskim zakonima, ali smo se malo i udaljili od teme, pa smo pričali šire o zdravstvenom sistemu, što pozdravljam, jer smatram da građani to od nas i očekuju. Jedino se pitam, sad nakon što sam čula dobar broj argumenata od kolega poslanika iz vladajuće većine, a boga mi i dobar broj odgovora ministra Lončara, živimo li mi u istoj državi? Zbunjuje me to, ti opisi našeg zdravstvenog sistema, koji je cakum pakum nikad bolji, okrečen, renoviran. To se specijalizacije dele, ovde 2000, ovde 4000. To su najsavremenija oprema, gama nož, sajber nož, akceleratori i ostale munje. A u ovom sistemu zdravstvenom u kome se ja lečim, nisu baš okrečeni plafoni i renovirani. U njemu kad odete da zakažete pregled, objasni vam se da i pored tog pregleda vam treba još neki, ali vam se da i vizit karta da to zakažete u privatnoj ordinaciji. Pa kad treba da se porodite, onda treba spremiti jednu koverticu sa vrićima. I sad bi ja htela da pitam gde se tačno nalazi taj vaš zdravstveni sistem, jer bi ja da povučem karton iz ovog u kome se trenutno ja lečim i da ga prenesem u taj vaš sistem, jer je mnogo, mnogo bolje. Inače, jutros je stigla poruka od naše koleginice narodne poslanice Ljupke Mihajlovske, koja je imala sudar sa zdravstvenim sistemom, ovim u kome se ja lečim, pa kaže ovako: pozdravite ministra Lončara i recite mu da su mi danas posle urađene gastroskopije rekli da odem u dom zdravlja 1. decembra, ali samo 1., ne neki drugi dan, da bih tog 1. decembra zakazala pregled za januar, kada će mi doktor u domu zdravlja pogledati nalaz gastroskopije koju sam uradila danas 16. novembra. Znači, stvarno hitno nam je, i ne samo koleginici Ljupki i meni, da saznamo gde se nalazi taj vaš zdravstveni sistem u kome je sve tip-top, cakum pakum. Jedino neki antivakcinalni lobi ima tu, kaže koleginica Rajko Rakonjac, koji sreću kvari, a njega da nema, sve bi ostalo tircalo, kopo loju i ne bi bilo apsolutno nikakvih problema. Znači, sekira me kada u raspravi zbog nekih partijskih interesa ulepšavamo stvarnost u kojoj živimo. Ja vas molim da ne poričemo probleme koji postoje u našem zdravstvu. Da se osvrnem na ono što je ministar Lončar rekao, parajući poluironično na prijedloge Vukadinovića da je naš zdravstveni sistem loš. Pa su se iznosili argumenti u tom i takvom lošem zdravstvenom sistemu. Mi imamo presađivanja najkomplikovanije operacije, kardiooperacije i tako dalje. Da, imamo najkomplikovanije operacije obavljamo u tom sistemu, ali to nije zasluga zdravstvenog sistema. To je zasluga doktora koji su dobri, ne zahvaljujući zdravstvenom sistemu, uprkos zdravstvenom sistemu. I to oni doktori koji još uvek, Boga pitaj zašto, ostaju ovde, jer njihove kolege masovno odlaze u Norvešku i u Nemačku, ne zato što te države bole više od svoje zemlje Srbije, nego što žele da rade u uređenom zdravstvenom sistemu. A u našem zdravstvenom sistemu, naš zdravstveni sistem nije dobar, on je loš. To što imamo dobre, znači da je sistem dobar, sistem je loš.
Ministre, vaša je odgovornost da uredite sistem. A doktori će biti dobri, bio sistem ovakav ili onakav, jer kod nas ljudi umeju i iz inata da budu dobri. I obaveza je ovog zdravstvenog sistema da bude svima dostupan i besplatan. Isto kao što je to slučaj i sa našim obrazovnim sistemom, koji Ustavom je takođe garantovano da je besplatan. U tom smislu završila bih i sa još jednom važnom porukom koja se ne tiče ova dva medicinska zakona, a to je nama trebaju besplatni udžbenici za svu decu Republike Srbije. Hvala.